U velikoj sali Doma kulture u Knjaževcu održana je svečana akademija povodom 154 godina postojanja i rada Knjaževačke gimnazije. Tim povodom učenici ove škole izveli su predstavu "Ah, to venčanje", koja je prvi put premijerno izvedena 1998. godine. Nakon završetka predstave ja sam bukvalno ostala bez teksta, pošto sam motrila od pozadi iza zavese. Svi glumci su bili fantastični, na vrhu zadatka u potpunosti. Ova predstava je u isto vreme i prezanimljiva i prezahtevna za spremanje, ali se to sve na kraju isplatilo zato što svi moji drugari glumci su bili izvanredni, nadam se i ja. Moja uloga jeste bila jako zanimljiva, ja sam glumila, da kažem, neku vešticu čiji je cilj bio da sruši sve te neke dobre namere i planove, ali uprkos tome vidim da sam se svidela publici, što je jako bitno, i jako mi je žao što je ovo moja poslednja godina u Knjaževačkoj gimnaziji, jer će mi zaista mnogo nedostajati dan škole i celokupna priprema njega. Sa spremanjem smo počeli veoma rano, negde već početkom marta, tako da mislim da je sve stiglo da se završi na vreme i odigralo se svojim tokom. Pa moja uloga nije toliko zahtevna koliko ima puno teksta. Zapravo, ja sam otac koji želi bogatu znajku. Pokušavam svog sina da ubedim da je prosto jedino pravo rešenje za uspešan život bogata žena. Klara je žena koja je u jednoj nedoumici kroz celu predstavu. Ona ne zna da li treba da podrži svog supruga koji želi da poruši brak svom sinu ili ipak da bude na sinovoj strani, dok u sred predstave saznaje da muž ipak nju želi da prevari, pa na kraju sazna da je to sve bila jedna šala i da to u stvari nije tako. Meni je ova predstava jako značajna i zanimljiva zato što je moj otac glumio u prvoj premijeri ove predstave i sad, evo, posle koliko godina ja opet glumim. Dobio sam dosta aplauza i da kažemo da sam ponosan na sebe i na svoje drugare. Producent naš je bio perfektan. Imali smo mnogo pomoć od nje, profesorka Karolina Mitić i profesorka Katarina Đurić, i stvarno su sjajan posao odradili. Tekst za ovo autorsko delo na engleskom jeziku napisali su učenici Knjaževačke gimnazije pre 2 decenije, o čemu se pisalo i u prosvetnom pregledu. Reč je o komediji koja govori o ljubavi, ali i o sukobu generacija. Predstava koja je izvedena 8. put sa novom generacijom gimnazijalaca pripremile su profesorke Katarina Đurić i Karolina Mitić. Činjenica da je ta predstava delo naših gimnazijalaca. Dakle, tekst, scenario, režija, sve je to nekada uradila jedna ekipa gimnazijalaca i 1998. je bila premijera. Činjenica da se o toj predstavi pisalo i u prosvetnom pregledu, gde se zaista nahvalila ta kreativnost nekih omladinaca iz jednog malog mesta koji su došli na ideju da stvore nešto potpuno originalno i to da bude još na stranom jeziku. U to vreme to je bila i jedina predstava u Srbiji, kako su nam rekli, koja je bila potpuno autorsko delo gimnazijalaca. Sve je to nama potvrdilo da je to zaista nešto dobro. Možda mi nismo ni bili svesni zapravo šta činimo. I pošto su kritike bile jako dobre, sa velikom radošću spremamo je otprilike na 5 godina sa nekim novim klincima. I uvek je neverovatno dobra energija i eto, nadam se da je i ova publika sada uživala kao i prethodnih godina. Osim talenta za scenske prikaze, gimnazijalci u Knjaževcu odlični su i na brojnim takmičenjima, a po broju poena među prvima su i na rang listama prilikom upisa na fakultet. Iz par predmeta je bilo organizovano takmičenje, tako da su naši učenici ostvarili plasmane na republičko takmičenje i međunarodno takmičenja, tako da relativno u odnosu na ono što je, kako je bilo i kako smo očekivali, i ova godina je prošla relativno dobro. A što se tiče časopisa, i ove godine, kao i svake godine, časopis Pogledi, to je u okviru dana škole. Lektura je profesorke Katarine. Sve ono što je dešavalo se prošle školske godine, od prošlog dana škole do ovog dana škole, je u časopisu i sve je zabeleženo baš onako kako treba.
Knjaževačka gimnazija osnovana je 1871. godine kao dvogodišnja realka, a uz visok nivo vaspitno-obrazovnog rada kroz nju je prošlo i prolazit će na stotine generacija koje iza sebe ostavljaju velike uspehe u različitim oblastima.